Domu kulture Gračanica izvedena je prva dečija baletska predstava Fabrika lutaka. Na premijeri predstave u prvom redu sedeli su počasni gosti bez kojih ova predstava ne bi uspela. Nisam bio skeptičan ni jednog trenutka, podržao sam i naravno Snežaninu ideju i ideju Doma Gračanice. Hvala Ministarstvu kulture i informisanja što su prepoznali značaj. Postoji još jedna baletska škola koja deluje na Kosovu i Metohiji i ono što mogu za kraj da kažem, mi imamo baletsku školu još jednu koja uspešno radi. Lepo je videti ovako nešto u našoj opštini, opštini Gračanica, pored svega sa čim se suočavamo, da imamo baletsku školu i da imamo jednu predstavu ovog tipa. To stvarno govori da ovde imamo budućnosti, da imamo mladosti i energije, da preživimo sve ovo sa čime se suočavamo. Ja sam prosto fasciniran i ovo je jedno možda od najvećih dostignuća koje je naša opština imala do sada. Moram da priznam da poslednjih mesec dana smo intenzivno radili na ovim probama. Svake subote i nedelje smo imali probe i prosto smo došli do, evo da kažem, prve prave baletske predstave za decu. Večeras ste imali prilike da vidite čak 65 balerina uzrasta od 3 do 15 godina. Mnogo vremena i puno ljubavi. Mislim da je ono što smo mi večeras napravili ovde u Domu kulture, da to ne znam koliko unazad godina ovog nije bilo. Znači, kad vidite punu scenu dece, kad vidite tu mladost, razdraganost, sreću, ja mislim da tu niko ne može da ostane ravnodušan. U punoj sali Doma kulture Gračanica balerine su napravile pravi spektakl. Ponos i zadovoljstvo blistali su na licima roditelja. Zaista sam iznenađena koliko je to urađeno sa puno ljubavi i energije i da napokon i Gračanica ima baletsku školu. Sve pohvale za nastavnika baleta i za organizatore. Lepo je bilo i uživali smo i gledali ovu predstavu. Do sada nije bilo izvedena ni jednom ova predstava što se tiče ovakvih manifestacija, tako da je ovo nešto novo. Predstava je podržana od strane Ministarstva za kulturu i informisanje Vlade Republike Srbije u saradnji sa Institutom za umetničku igru u Beogradu.